Pozdrav svima, dobrodošli u Bizkast. Ja sam Katarina Korać i danas ćemo razgovarati o kamatnim stopama i investicijama. Moj gost je ekonomski stručnjak Dušan Uzelac. Dušane, dobrodošao u Bizkast. Dobar dan, hvala na pozivu. Kako si? Evo, redovno što bi rekli. Januar je prošao, pa onako najčešća tema januarska kako preživjeti, preživjeli smo. Sad smo tu za neke druge teme. E, kako sad preživjeti ostatak što je ostalo za februar, je li tako? E pa, tu treba primijeniti finansijske mudrosti, svakako. Jel imaš neke trikove? Pa, u financijima isto kao i u svakoj vještini. Ja to često poredim sa vežbanjem. Znači, postoji bezbroj i izvora informacija i vežbi i tipova vežbi i svega, ali sve počinje sa odlukom da neko krene da vežba. Jer kad se to desi, onda je dovoljna je gravitacija da bi se vežbalo, a ne strunjača, ne teretana, ne znam nija šta. I slično je, to jest identično je i kad su financije u pitanju. Znači, potrebno je onako odlučiti i krenuti u to. Nekako smo se svi ovom januaru istrošili na praznike, poklone i predugo nam je i trajao. Pa ili imaš te neki savjet za štednju? Kako da uštedimo sada u februaru? Krećeš malo sezona i letovanja i svašta nešto. Kako da ostavimo neki deo sa strane? Pa za februar je već kasno. Znači, za februar i za sve finansijske stvari je bitna sljedeća računica. I to je ono što mnogi onako previde. Ne možemo štediti dana za danas. Ono što je kod financija zakonitost, a to je da sve što uradimo danas manifestovat će se za 6 mjeseci na našem računu i u našim životima. I to je odloženi efekat finansijskih odluka. Znači, za februar je trebalo da se razmišlja pre 6 mjeseci, za januar također. Januar je svima bio napet u finansijskom smislu, post prazničnom onom celom euforijom. Nakon toga stiže januar koji je onako prazan i onako dug finansijski. I tu se nekako i onako isplivaju na površinu problemi. A problemi su ne upravljanje financijama, već dozvolimo da financije upravljaju nama, da mi eto gledamo novčanik i onda na osnovu te slike imamo raspoloženje koje je ili euforično idem da trošim ili ćutim i čekam da prođe vreme. Kada već nismo štedeli, preostaje nam da pozajmimo novac, je li tako? Da. Evo, ja sam jedna od onih koji ne zna da štedi. Recite nam, kada su najbolje podizanje kredita? Kako se kreću kamatne stope? Kamatne stope su takve kakve su. Ja to stvarno, kad kažu kada je pravo vreme uzeti kredit, pa onda kad se za to spremni. To možda zvuči filozofski, ali više vam znači odlučnost da isplatite kredit nego povoljnost u momentu podizanja kredita. I evo, svjedoci smo i te bankarske matematike da pre nekoliko godina su bankari pozivali da podignete kredit jer su niske kamatne stope, pa su time pravdali, jel te, razlog i odluku da se kredit podigne i da se uđe u zaduženje. Međutim, bankarsku računicu prati ono što se zove vezivanje za indeks, u ovom slučaju za Euribor, koji kada varira, vama varira ta rata i danas je potpuno, kako bih rekao, nebitno što je bila povoljna kamatna stopa kad ste podigli kredit, zato što je ona vezana za današnju cenu novca, to je taj famozni Euribor, i on vam je danas skup. Vi ste ga podigli kad je bio jeftin i u tom smislu je potpuno onako trivialno izgovoriti sada je pravo vreme ili sada nije pravo vreme u smislu spoljnih tih faktora. Glavni faktor koji odlučuje kada je dobro podići kredit je kada ste vi spremni, odlučni da izdržite njegovu otplatu. Jer čemu služi kredit ako vi bez problema podignete kredit, ali napravite problem sebi u otplati kredita? To nije onda mudra odluka. I kada se suočite sa činjenicom da će taj kredit otplaćivati, da ta rata koju treba da platite je vaša obaveza koju je banka prihvatila kao vašu garanciju, gde vas nije pitala hoćete ići na letovanje, pa ako vam ostane vi uplatite, ako ne ostane i nemojte, znači obaveza je nepromenljiva. I tek kada to
usvojite i kada spremite se za tu odluku za otplatu tog kredita, vi ste tada spremni da otplatite taj kredit? Kada smo spremni za tu otplatu kredita? Kako možemo da izračunamo kako ćemo u narednom periodu moći da otplaćujemo taj kredit? Jer u jednom trenutku se čini kao ok, neka rata, da li je to 5% plate, 10%, 15%, da možemo da odvojimo, ali neko kako vreme odmiče, sve nam je ta rata teža i teža. E pa tu na scenu stupa finansijska organizacija i tu često delimo ljude na oni koji religiozno uzimaju kredit. Onako, pomole se i potpišu. I pomole se da će sve biti u redu i da će zaraditi taj novac koji treba da se otplati. I stvarno, velika većina baš tako pristupa kreditima. Ne mogu kažem da je pogrešno, ali njih više zaboli onaj moment kada ne mogu sebi nešto da priušte jer moraju da plate ratu. U tom momentu oni kažu otplaćujem banci nešto, a nisu svesni da su nešto oni kupili za taj novac. U stvari da otplaćuju svoju odluku, jel te? Drugi su oni koji uzmu i stave nešto na papir. I ta računica određuje. Znači, prva osnovna stvar koju treba da uradite kada razmišljate o kreditu jeste da izračunate koju ratu sebi možete da priuštite. Znači, kada je u pitanju stambeni kredit, ajde, to je onako najčešća, evo kažem, zamka, ali lepo je gledati i nov stan, i lepo je zamišljati sebe u tom stanu, lepo je opremati ga u mislima i sve je to lepo. Međutim, tu treba razdvojiti šta je realnost, koji je kapacitet vašeg kredita, koji kredit možete sebi da priuštite, a to se određuje počevši od rate koju imate mogućnost da otplaćujete. Jer kad vi definišete da je to 300 evra, 200, 500, kako ko, od te brojke vi gledajte koji kredit možete sebi da priuštite. Jer je to onda i racionalni pristup. Cilj kredita je da se zadužite i da ga efikasno, bez problema otplatite. Znači da ne oskudevate, ne znam, 20 godina otplate kredita da ne priuštite sebi neke stvari koje su vam bile normalne, samo da biste imali posle 20 godina nekretninu. Nekome je to suludo, nekome nije, opet. Težina odluke je različita kod svakoga i tu je bitno da razumemo da je finansijska odgovornost individualna kategorija. Znači, niko vam neće tu... Ima oko vas uvijek prodavaca koji će vam reći, ma zaduži se, nije problem, bankari naravno, njima je interes da nam prodaju njihove usluge i taj novac. Oni će izračunati da li vi možete da otplatite taj kredit ili ne, ali neće izračunati da li ćete vi zbog kredita ići na more ili nećete. Vi to morate da štitite vaš stil života i komfort života kvalitetnije nego što bi to radili bankari koji vam prodaju nešto. Mi tu imamo fiksnu i varijabilnu kamatnu stopu kada pričamo o stambenim kreditima i svedoci smo u poslednje vreme da je kamatna stopa naglo skočila. Oni koji su se ranije zadužili za stambeni kredit su bili jao, šta ću sad, kako ću sad i tako dalje. Kako možemo očekivati stanje na tržištu kad su u pitanju kreditni kamatne stope u nekom narednom periodu? Da li će biti veće, manje ili će se kretati nekim stabilnim tokom? Kamatne stope će biti niže 100% možda. Praktično govoreći, vidite, kad stavite na sto i sve analize i sve stručnjake sveta i sve statističke podatke, opet niko ne može da vam kaže šta će biti sutra. Znači, statistika i neka kretanja koja imamo evidentirana sada su, to je jezik prošlosti. I ono što je bitno da razumete jeste da su finansije refleksija svih drugih aspekata civilizacije. Znači, na finansije utiču ekonomski i trgovački tokovi. Na ekonomski i trgovački tokovi utiču politički tokovi. I to je ono što se upravo i desilo, pa su kamate skočile. Znači, došlo je do turbulencije na političkom planu, globalni sukobi. Imali smo i krizu koronavirusa koja je poremetila trgovačke tokove. Kriza politička poremeti opet pa ekonomske tokove. Tu se takmiče zemlja protiv zemlje, kontinent protiv kontinenta.
I čim se to desi, to se manifestuje i na lance snabdevanja, i na lance finansiranja, i na izvesnost, odnosno taj dvogled u budućnost se smanji. I vi ne možete da projektujete u narednih 20 godina neke tokove, čim je turbulentno na ovim poljima, možete da projektujete na 5 godina, maksimalno. I čim se to, taj dvogled projektovanja u budućnost smanji, on se reflektuje kroz povećanje i poskupljenja. I to je ono što je usledilo sa porastom Euribora, koji je posledično poskupeo svima te kredite. Međutim, kako je eto, u svetu, da kažem, stabilizovana situacija, sad ne mogu kažem razrešena, ali stabilizovana, mislim, svi tokovi su se, nisu pod pritiskom odakle će doći jedna roba, druga roba i sve to, tako i taj Euribor počinje da pada. Znači, on je bio na nivou od nekih 4% u vrhuncu, sada je već nekih 3,8, 3,9, već je počeo da pokazuje, da kažem, onako slabljenje i to automatski rezultuje i manjim kamatnim stopama za one koji su zaduženi, a vezani za taj Euribor. I ovo sam ispričao šta je ova varijabilna računica. Sve to ne morate ni da slušate, ni da gledate, ni da pratite, ni da razumete na kraju krajeva ako uzmete fiksnu kamatnu stopu. Međutim, fiksna je sa strane banke rizičnija i banke se ne usuđuju. One su onako plašljive životinje i ne usuđuju se da se klade da vam daju nešto fiksno na 20 godina. To je ono što nedostaje ovom tržištu. Hrabre banke koje bi se odvažile da daju neku fiksnu kamatnu stopu. I zbog toga je, recimo, kad su stambeni krediti u pitanju, na 20 i više godina jedino moguće dobiti kredit koji je sa varijabilnom, odnosno vezan za taj Euribor. Kada govorimo o cash kreditima, koji kredit je najbolje izabrati, u kom trenutku? Da li postoji neki trenutak zbog čega bi se kredit trebalo uzeti, zbog čega ne, šta je ono što presudi? Uf, ja ću biti to surovo onako. Vidite, potreba za cash kreditom je moment kada vi ostanete u problemu nekom. Znači, mi svi posegnemo za cash kreditom kad smo u nekom finansijskom problemu. I to je najjasniji pokazatelj da ne upravljamo finansijama na adekvatan način. Neko će reći mala mi plata pa moram cash kredit. Neko će reći veliki su mi troškovi pa moram cash kredit. Znači, nema tu... Treba ići dalje od toga. Znači, da li živim život koji sebi mogu da priuštim je teško pitanje koje onako je strah mnogih da se suoči sa tim, ali to je realnost. I zašto ovo pričam? Zato što da bi po mojim kriterijumima cash kredit bio opravdan da ga kupite, to bi trebalo da bude posljednji cash kredit u životu. Znači, nešto što će vam rešiti finansijske probleme jednom za svagda. To se može rešiti, znači kredit je u toj upotrebnoj opciji kvalitetna finansijska prečica. Znači, kao da dobijete pilulu, ne znam, danas da imate telo kako želite, a da ne morate da vežbate. Ali da vam neko kaže, ali kada dođete do ovog stanja, vi morate da primjenite ove vežbe da biste zadržali ovo stanje trajno. I to je ono što je kredit u tom smislu. Znači, ako vi podignete cash kredita, rešite probleme, svako ga podiže da bi rešio problem neke vrste, da rešite sve finansijske probleme ili bar deo njih i da uz taj kredit primenite finansijsko ponašanje koje će vas na dugi rok osloboditi kreditiranja i zaduživanja, onda je to ispravan finansijski alat i finansijska prečica. U drugom smislu, to je alat, motorna testera koja, ako ne znate kako se koristi, možete onako da povredite i sebe i oko sebe mnoge i da živite ceo život od zaduženja do zaduženja. Da li se više isplati uzimati kredit u dinarima ili u eurima?
Odluka valute bi bila prvo direktno vezana za potrošnju, u šta kupujete, i odnosno tačnije za platu s kojom ćete otplaćivati. Ako vam je plata vezana za euro, nije euro pogrešna opcija. Ako vam je plata vezana za dinare i isplaćuje se indeksirano u dinarima, onda bi bilo suludo da se vezujete za euro. Međutim, to je onako izlišno pitanje kada dođemo do stambenih kredita gde nemate alternativu. Jedino što je u ponudi je indeksirano u evrima. Opet, možda ima nekih u dinarima, ali na kraći rok za većinu građana je jedino dostupan taj u evrima. I ono što sam rekao malo čas, opet varijabilni vezan za Euribor. Znači, kada nemate alternativu na tržištu, onda je izlišno i pričati šta je bolje, a šta nije, kada imate samo jednu opciju. I, na primjer, sad smo zaduženi, imamo kredit i moramo da ga refinansiramo. Moramo ili ne moramo, zavisi od situacije. Kada je pravo vreme za refinansiranje? Šta ono što je ključno? Pa ključno je da razumete vaše financije. Jer sad to kreće, ako vas otplata kredita ne boli, znači nije vam, ne pravi vam neku nelagodu, problem da nešto sebi ne možete da priuštite što želite, onda je to komforan kredit. Ali ako vi žonglirate, a velika većina žonglira sa financijama, pravo vreme za refinansiranje kredita je što pre. Jer kada uđete u problem, niko neće da radi sa vama. Znači, banke mogu da refinansiraju kredit samo kada vide da ste vi kvalitetan platiša i da redovno otplaćujete vaš dug. Čim zakasnite malo, čim, da kažem, uđete u problem otplate, banka već onako diže gard i manji broj banaka će uopšte razgovarati sa vama. Ali ako vi imate opciju da kredit koji otplaćujete sada prebacite u drugu banku da biste i umanjite 500 dinara, 1000 dinara, 2000 dinara ratu, a da vam ostane isto zaduženje, onda je to prava odluka. I sada, tu je ključno. Znači, tu je u stvari, tu je pokazatelj naše dominantne, da kažem, odnosa prema novcima. Znači, kada biste neku pitali, jel bih hteo 1000 dinara veću platu, odgovor je 100% da. Ali kada bi nekome rekli, e, moraš da refinansiraš kredit da bi imao 100.000 dinara manju ratu, oni bi rekli, jao, pa ko će time se bavi, pa mislim, tu treba papira. Da, treba, mislim, ono, ali tu se pokazuje odnos prema financijama. Znači, i na kraju krajeva i te financije će nam pružiti komfort života kako želimo. Ako se mi ne bavimo njima, onda ćemo mi biti rob tih financija. I kao što rekao na početku, financije će određivati da li ćemo negde, da li ćemo biti zadovoljni ili nezadovoljni, a to je onako začarani krug i zavisnost od novca na kraju krajeva. Spomenuo si da banke gledaju da li smo redovne platiše ili ne, i da li je lakše uzeti kredit kada imamo već postojeći kredit i redovno ga otplaćujemo, ili nam radije odobravaju prvi kredit, i šta je ono što gledaju, a što nije, su neki opšti uslovi i pravila banaka? Upa, gledaju sve, ne smiju sve da kažu šta se gledaju, ali dosta je tu parametara kod njih uključeno. I gledajte vrlo praktično, znači zamislite da dođe kod vas komšija i traže vam neki novac na zajam. Mislim, sad vi ćete imati mentalnu vežbu da procenite i komšiju i kapacitet njegovog, da kažem, mogućnost njegovog vraćanja tog novca. I to je ono što banka u stvari radi. Ona nam prodaje novac na određeni vremenski rok. Jedino što je njima, odnosno prioritetno njima, je da taj novac bude vraćen. Znači, onako ako piše u ugovoru, tako da se to vrati, to je njihov apsolutni prioritet. Znači, oni ne imaju nikakav interes ni da uzmu vaš auto, ni da uzmu vaš stan. Mislim, to su sve njima onako komplikovane i teške priče. A u toj liniji odobrenja tog kredita, fokus je na nivo rizika koji oni preuzimaju stupajući ugovor sa vama. Znači, gledajte, to od 0 do 100. 100 je najbolje. Pa sad, kažemo, ok, Novak Đoković došao po kredit, pa
kvalitet dužnika je 100. Zašto? Znamo kako zarađuje novac, znamo koliko ima, znamo kapacitet, da kažem, budućeg zarađivanja. I dok sa druge strane, kada dođe neko ko je zaposlen u nekoj firmi, oni kažu, aha, dobro, hajmo sve da vidimo koliko dugo radiš tu, koliko dugo firma radi, u kojoj industriji radi firma, da li će neke globalne turbulencije uticati na poslovanje tvoje firme. Nemaju oni ništa protiv vas. I to je recimo bio problem dok je bila kriza sa koronom. Ugostitelji, transportna preduzeća, svi su oni preko noći doživjeli, da kažem, pad prihoda koji rezultira tome da oni koji su u tim industrijama zarađuju manje, neki su ostali i bez i prihoda u potpunosti. I to automatski znači nenaplativost kredita koji je banka izdala. I to je ono što je njima najgori mogući scenario i sve gledaju da ne dođu u tu situaciju. Šta isto gledaju? Gledaju da li se kockate. Znači, oni to vole da provere ovako ili onako. Znači, jer niko to ni ne pozemljuje, da kažem, kockano. Znači, sad oni imaju i metode i nešto što mogu da traže od vas. Znači, kreditni biro je nešto gde postoji naša kreditna istorija, pa oni traže vašu dozvolu da oni vide te podatke. To je linija kojom se ide. Gde piše da li ste na vreme otplaćivali kredit, da li ste imali neke docnje, da li su te docnje kašnjenja, da li su ta kašnjenja razrešena, da se slučajno niste tužili s bankom. Jer kad vide da sa druge strane imaju klijenta koji je onako klimav, to 100 pada na ta kategorija kod njih, pada niže, sve niže i niže. Ne znači da vam neće dati kredit, ali će vam dati po skupljim uslovima. I do neke crvene linije ispod koje neće ni da stupaju u saradnju sa vama. Spomenuli ste, ukoliko se, na primjer, kladimo, da ćemo teže doći do kredita. Da li to znači da su i ostali poroci uključeni u smislu veća potrošnja u barovima? Da li, Pa, teoretski oni nemaju uvid u tu potrošnju. Znači, banke nemaju uvid u tu potrošnju, ali i te kako im je bitno. Da li ste vi, sad, ja ni ne znam koja je tu granica između rekreativnog kockara i onog opsusivno-kompulsivnog koji onako je rasprodao sve u kući i možda ima 6 stanova, ostaje u jednom koji da kao hipoteku. Sve su to, da kažem, onako vrlo, vrlo opipljive, neopipljive stvari koje bankar mora da proveri, zato što on rizikuje da ostane bez tog kredita u slučaju da se eto, proceni da je potpuno neodgovoran klijent sa druge strane. Koliko zamislimo da smo finansijski odgovorni i da imamo neku štednju sa strane, gde je najbolje investirati taj novac? Evo, gde bi ti potrošio, na primjer, evo da ti damo 5.000 eura, 10.000 eura i 50.000 eura? Ajde da se vratim prvo na taj moment kako se dolazi do tih 5, 10 ili 50 ili 100. I to je ono što mnogi traže, onako, zlatnu ribicu koja će ispuniti njihove želje da preko noći nauče da štede. Štednja nije aktivnost, ona je manifestacija. Štedi se na stvarima koje kupujemo. Znači, štedi se upravljanjem u potrošnji. Znači, bilo da, mislim, vozimo automobil pa štedimo gorivo ili gasimo svetlo pa štedimo struju, ali to je način razmišljenja koji ne rasipa i to je upravljanje potrošnjom. Ne obavezno novcima, nego potrošnjom. To što kada upravljamo potrošnjom i kada svesno odlučujemo šta ćemo kupiti a šta nećemo, što je opet pa emotivna stvar, znači najčešće je emotivna. Mi smo svi svesni da neke stvari su nam potpuno nepotrebne, ali su to emotivne pilule sreće koje kupujemo. Da li je to piće u kafani ili je neki komad garderobe, to je sad šareno od čoveka do čoveka i od generacije do generacije. Ali tek kada adekvatno upravljamo kroz vreme tim potrošačkim momentima, onda se pojavi ta gomila čuvena štednja. Znači, ne možete uštediti u kupovini, iako svaka reklama kreće uštedit ćete kod nas, ne uštedit ćete kod nas. Ne može se uštediti. Manje ćete potrošiti, ali nikad nećete uštediti.
štednja je gomila. Znači, i ona se pojavljuje tako što upravljate kroz vreme. Kada dođe taj moment da ta štednja postane nešto drugo, a da to nije klasična potrošnja, tada pričamo o investiranju. I ja sam preduzetnik ceo život, tako da moj praktični odgovor je uvek u preduzetništvo. I tu je opet jako bitno da se razume, kad kažu dobro, ali šta konkretno? U preduzetništvo mantra je radi ono što umeš da prodaš. Ne ono što umeš da radiš, jer džabe vam da znate da napravite stolicu ako ne umete da je prodate. I mnogo vam više vredi to što umete da prodate stolicu nego što znate da je napravite. I to je onako zanimljivo da slušate i da vidite kod sebe koji nivo prodaje vam ne pravi nelagodu, jer prodaja na ovim prostorima je onako cena inbox, cena dogovor, to je prisutno ovde i vrlo, vrlo direktan pokazatelj stanja nacije po pitanju prodaje. Ona se ovde doživljava kao bauk tema, ali u preduzetništvu je to aksiom. Znači, a šta je sa nekretninama, zlatom? Pa, po pitanju investiranja, i tu bi sad opisao onako društveno razmišljanje, pre nego da kažem moje neke lične pretenzije u što investirati ili ne. Mnogi, onako, sad zavisi od generacije do generacije, kažu tu je berza, tu su biznisi, tu su neki investicioni fondovi, nekretnine, zlato. I šta je tu? Mislim, dominantno kod nas su te nekretnine. I tu ne treba suditi, ne bez razloga. Nekretnine su dominantne zato što su one svima jasne kao biznis model, kako to funkcioniše, opipljive, realne i otporne na razne promene koje su se ovde i tekako dešavale. Jer ovde smo imali, ne tako davna istorija nam je pokazala, čak i institucionalne nesigurnosti. Pa je bilo i banaka koje su proneverile štediše u piramidalnim šemama ranijih godina, pa je sve ti instrumenti gde ste mogli da uložite neki novac na neki način su ostavile ožiljak kod onih koji su investirali. Zato je gro ljudi otišlo u nekretnine i tu nema ništa pogrešno. Primećujem da je sada aktuelna priča investicionog zlata, gde ja onako volim to da redefinišem. Zlato nije investiciono. Zlato nikad nije, niti će biti investicija. Možda ako ste zlatar, pa koristite to kao repromaterijal da napravite više novca. Tada je zlato investicija. Će li biti neki način da uštedimo kao štednja? Zlato je upravo to. Znači, zlato je mehanizam za očuvanje vrednosti vašeg novca. Znači, to je zimnica koju ste vi spakovali u teglu i stavili na policu za kasniju upotrebu, bez da brinete da li će se pokvariti ili neće. Ali 10 grama zlata neće proizvesti dodatni gram zlata i to nije investicija. Najlakše je da ako vam neko prodaje investiciju na zlato, ga pitate koji je povrat investicije. Jer je to linija komunikacije. Ako vi meni prodajete nešto investiciono, ja vas pitam koji je povrat investicije. I tada ćete shvatiti da je to, da kažem, terminologija marketinški napravljena da ima prizvuk investicije, ali nije. Zlato nije investicija, zlato je zimnica. Nema tu ništa pogrešno. I to je ono što je bitno da svako kod sebe razume. Znači, investira se vrlo životno. I kad kažem životno, mislim na odluku o investiranju donosimo na dve vode. To je racio i to je emocija. Kao i sve ostalo u životu. I investiramo u ono što razumemo i u ono u šta verujemo. I te dve stvari moraju da budu zadovoljene. I upravo u toj
jednačini, vi možete kod sebe da procenite. Da vam ja kažem, ajde da investiram u maline, vi ćete reći, pa ja ne razumijem ni kako se prave, ni gde se skladište, ni kome se prodaju, ni koja je cena, ni sve to. Ali kad bih došao i rekao, ajde da investiramo u, ne znam, televizijsku emisiju koja vam je poznata kao format, kako se proizvodi, kako se distribuira, gde su tu sponzori, koji je novac da se tu pravi, to je znači zadovoljen racionalni deo, možete pristupiti investiranju. Emotivni deo je da verujete u tu ideju i tako dolazimo opet nazad do tih nekretnina koji imaju zadovoljeno i jedno i drugo. I to je ono što na ovom tržištu još dugo, dugo će biti dominantno, zato što tek kad prođu investiranje u nekretnine će se odvažiti za investiranje u nešto drugo. Znači, nekretnine su prvi korak u investiranju. Kada to prevaziđete, onda ste agilniji da i nešto rizičnije uradite. Ajde za kraj ovako, da imate na gomili 10.000 evra, u što biste uložili? Stavili u banku da se štedi, u zlato ili započeli neki privatni biznis? Banka nikako. Sad, zašto? Zato što tu kad pogledate inflaciju i stopu inflacije i uporedite sa kamatom koju vam banka nudi, vidjet ćete da tu vaš novac nema. Možda, ako budete imali sreće, zadrži vrednost. Ali pokazatelji, evo, u prethodnim godinama je bilo da je gubio vrednost, jer banke nisu imale nikakvu ponudu. Zlato nije investicija. Znači, ako želite sačuvati novac, zlato možda, ali to nije investicija. Pokretanje biznisa je meni onako blisko, često to radim i to mi je, da kažem, moj izbor broj jedan, ali za one koji nisu vični biznisu i ne moramo svi da budemo preduzetnici, tu nema dileme. Nekretnine su odličan izbor i postoje na tržištu opcije da vi investirate u nekretnine i sa manjim iznosima, i to su neka udružena investiranja u nekretnine u raznim formatima, i to je nešto što će ovdje svakako, pa rekao bih, i obeležiti ovu godinu. Hvala vam najlepše. I hvala vama, dragi gledaoci. Mi se gledamo i sljedećeg puta na portalu b92.net, kada ćemo pričati o aktuelnim ekonomskim temama. Prijatno.